Ja Igora zaista cenim i prosto se zna da ne idem na revije. Evo, za ovaj Fashion Week je Irena Grahovac Igor i tu je kraj. Igor je negde bio svedok mog velikog uspeha i na neki način učesnik, ako tako mogu da kažem, na Španskom trgu na prvoj nedelji visoke mode. Od tada se jako, ne bih mogla da kažem, družimo, ali poštujemo, volimo. Igor jako dobro prepoznaje šta je moda. To znači da ne kostimira ženu i da ne nagurava na silu neke trendove koje ženi ne prijaju. Igor me naučio jednoj stvari koja meni jako prija, to je da je moda stil i stav. Ono drugo što kod Igora što mi jako prija, ili čak prvo, jeste da je Igor dizajner koji poštuje ženu. Ja mislim da je manje poznato javnosti da je Igor italijanski đak, da je završio jedan od najprestižnijih modnih univerziteta, i to univerzitete visoke mode u Rimu, i da je dobitnik Grand Prix Francuske nedelje mode. Ne znam da li to javnost zna, da su u žiriju bili Yves Saint Laurent i Christian Dior, da mu nagradu uručio Jacques Chirac. Koliko truda je potrebno da se ovaj događaj sprovede u delo? Modni ljudi uvek imaju taj usud da rade mesecima na nečemu, onda se sve to desi za 20 minuta maks. Međutim, zadovoljstvo je tim veće jer sav rad podele sa ljudima koji su večeras bili ovde i to je ono, da kažemo, najveće zadovoljstvo. Svakako da je iza nas mnogo sati rada, mnogo trenutaka kad smo verovali da nikad nećemo završiti, mnogo trenutaka kad smo pomišljali da možda je bilo bolje da sve bude crno, ali isto tako i jedan veliki lepi trenutak da kada se ovo sve završilo, da smo sami sebi kao tim tamo, ceo atelje rekao da pobedili smo. I ono što je, da kažem, u celoj ovoj priči važno je da smo i dalje ostali dosledni onome što je za nas u visoke mode, u raznim detaljima, u mnogosatnim nekim doradama i takvim stvarima, i mislim da smo sa te strane nekako lojalni estetici koja je postavljena, a ovaj novi iskorak u koloritu ili nekoloritu, kako god, i u nekoj, da kažemo, igri tkaninama je nešto novo za atelje, i pošto med i mleko, sami smo sebi prorekli, a dobri smo u proricanju, verujemo u jednu budućnost meda i mleka. U mnogim modnim disciplinama je made in ponovo na ceni, a naša je made in, da kažemo, delom svakako i ta Šumadija. Ja sam želeo da upravo uvrstimo tu vrstu tradicionalnog u savremeno, da u tom savremenom nađemo različite elemente koji će biti najbolje uklopljeni u sliku koju ste videli, i koliko čujem, neskromno rečeno, mislim da smo uspeli.